malo sprašila. Te sam znam otprilike koliko ide. Mora biti dosta brašna da se ne lijepi. Sačekaj sam. Lijepo puši. Ovo je lijepa.
Ovo je malo s brašnom. Moja mama voli s brašnom. Perfektno su. Idemo s brašnom to svinje. Ne. Ko duša. Svaka. Moraš ti njega, koliko voli da više izgore.